Kako izgleda proces biranja kandidata u SNS-u za budućeg gradonačelnika Beograda? Vesić nema šanse. Radojičić? Jo, to mi nešto poznato. Ma je li to onaj Čičičić? Orlić? Martinović? Kebara? Nikako. Bakarec? Čekajte, ljudi, jel možemo bez gradonačelnika? Aha, mora gradonačelnik. Ništa, hajmo dalje redom. Okupi članstvo. Ne, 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 ne. Čekaj, brate, šta je ovo? Ne, ne, i tako 700.000 puta. Iako je najmnogoljudnija stranka u novijoj istoriji, SNS očigledno više ide na kvantitet nego na kvalitet. Što se kaže, ima ih kog naprednjaka. Tako da su idealnog kandidata za gradonačelnika morali da uvezu sa strane, one strane mosta, sa Novog Beograda. E pa taj novi, nekadašnji sportski as, već na prvom treningu je odlučio da se istakne, da se nametne treneru i malo je, boga mi, igrao i Džonom. Ne, čekaj, nema Džonom u vaterpolu. Počeo je da vuče za gaćice. Što se tiče bliske saradnje, svakako da nakon sledećih izbora, ukoliko budem dobio poverenje za bilo koju važno mesto u državi ili za bilo koje odgovorno mesto, da ću se potruditi da izaberem svoje najbliže saradnike sa kojima mogu da podnesem odgovornost za to što budem radio, a među njima ne vidim Gorana Vesića. Izgleda da je gospodin Šapić već izašao i sa sloganom za buduće beogradske izbore. Ne vidim Vesića u mom timu. U igri su bile i varijante glasajte za mene jer nisam Vesić, Beograd bez Vesića, kao i ajde teraj ga negde samo da ga više ne gledamo Vesića. Očigledno je ekspertski tim naprednjaka uradio istraživanje. Evo, upravo vidimo tu anketu. Bila su tri pitanja. Dakle, ko u Beogradu najviše može da ugrozi SNS? Šta biste prvo promenili u glavnom gradu? I ekološko pitanje, ko je po vašem mišljenju najveći zagađivač u Beogradu? I zanimljivo, odgovor na sva tri pitanja bio je isti, Goran Vesić. Ipak, nije se baš svim građanima smučio Vesić. Ima i onih koji ga... E, kažemo, tolerišu. Ne pobegnu baš odmah kad ga vide. Dobro, možda bi konkretno Sarapa i pobegao, ali ne ume da beži. Mislim, Sarapa može da beži, ali ne može da beži. Imamo izjavu i gospodina Šapića koji reče da ako bude vršio neku funkciju koja je odgovornija i tako dalje, da za vas nema mesta u njegovom timu. Šta je rekao? Da nema mesta za mene? Za vas u njegovom timu, tako. U njegovom timu. Aha, dobro. Molim, šta je bilo? Šta je rekao? Ko je rekao? A, Šapić. Onaj sa ogromnim vratom i ramenima, što je građen kao frižider. Onaj glumac iz Kengura beše Gangula. Kao da ga se kroz maglu sećam iz Demokratske stranke davno beše. Priznajemo nezgodno pitanje Sarape, koje gospodin Vesić očigledno sada čuje po prvi put i baš se potrudio da stavi do znanja da ga sada čuje bukvalno baš ono prvi put. Ništa, gospodine zameniče, vidite i sami da je vrag odneo šalu. Stolica se drma. Što stolica? Ceo kabinet se trese. Padaju vam stari bre, globus se klima, figurice lete sa stola, držite se za fotelju čoveče. Hajte nešto ono, predsjednik najbolji, stranka najveća, vadi bre šlik za prvu pomoć. Srpska napredna stranka je najveći politički pokret u modernoj istoriji Srbije, kakva je bila samo Narodna radikalna stranka s kraja 19. veka i početkom 20. veka. To je Narodna radikalna stranka Nikole Pašića. Dakle, Pašić, ne Šapić, Pašić. Ne vredi sad, gospodine Vesiću, mislim, dobar pokušaj. Ubacili ste u četvrtu, baš i ono što se kaže turbo šlicht, ali moralo je to malo ranije. I više da se priča Vučić, car, SNS, najbolji, tako to. A ne, ja knjige, ja drveće, ja hoću gondolu, moj jarbol, ja pa ja. Ma ne vredi. Sad kad su se pojavile ove nove generacije i kad postoje Toma Mona i Kebara standardi šlihta, ti mladi lavovi su podigli čepljenje na neke neslučene visine, ove dubine. Ništa, dajte da čujemo ako imate i te posljednje reči, pa da se polako raste. Da bi to Vučić sproveo, potrebna mu je najšira moguća podrška u narodu, svaka žena i svaki muškarac, pa i Šapić. Dakle, svaka žena, svaki muškarac, pa i Šapić, čak i on. Ali zameniče, to da je SNS-u potreban baš svako, ali baš, baš svako, bukvalno daj šta daš, pa to je bilo jasno još onda kad su vas doveli. Mislim čak da im je takav bio i oglas. Tražimo članstvo. Jedini uslov da umete da kažete Vučić je najbolji. Glasate kad čujete zvonce i da imate odelo. Ako nemate odelo, bit će vam dodeljeno. Molim? Molim? Šta vam je, bre, ljudi? Pa Bakarec, prvog dana došao go. Imao na sebi samo mač. Stranka ga, bre, obukla. Stranka mu kravatu vezala. Na normalnog čoveka ga... Skoro.
napravila. Gospodin Vesić je očigledno čovek kojeg je jednostavno pregazilo vreme. Čak nešto sad razmišljam i tužno mi je malo da ga ovako gledamo kako se batrga. Možda smo previše suvorovi, ajde, nećemo više. Dobro, ajde, možda još samo malkice. Ne mogu da ne primetim da je Šapić i pre nego što je postao član Srpske napredne stranke počeo da kadruje našoj stranci i da odlučuje. Mislim da treba da nauči da u Srpskoj naprednoj stranci postoji samo jedan tim, a to je tim predsednika Vučića. Kao i da je svi članovi Srpske napredne stranke, bez obzira koju funkciju obavljaju, sprovode politiku Aleksandra Vučića. Znači, da ponovim da bih bio jasan. U Srpskoj naprednoj stranci nema drugih timova i nema drugih politika osim Vučićeve politike. Dakle, očekujem da gospodin Šapić, pre nego što uđe u Srpsku naprednu stranku, nauči pravila lepog ponašanja koje važe kod nas, a ona su zasnivana na solidarnosti i na timskom radu i na sprovođenju politike Aleksandra Vučića. A ako neko zna da vas nauči lepom ponašanju, to je upravo gospodin Vesić. Ovo su, dame i gospodo, verovatno posljednji trzaji jednog velikana naše političke scene. Može tužna violina. Ovo je politički ropac nezamenljivog zamenika. Ovo je labudova pesma ružnog pačeta. Ovo je posečeno stablo koje je težilo visinama, a zaustavljeno, još onako patuljasto ko bonsai, u koraku i snu. Ovo je... Ne, mogu ja još, nije problem. Vrati. Ovo je zgnječena gusenica koja nije dočekala leptirom postati. Mogu možda i korade malo. Ovo je poslednja prevrnuta kocka. Ovo je presušena fontana, pogašena praznična rasvijeta. Ovo je rekvijem za čovjeka koji je želio kalifom postati, a tek iznogud ostade. Bez onoga na kraju stripa nastavit će se, jer neće. Ovo je kraj jedne tužne epizode. Gdje su mi brkovi? Gdje mi je šešir? Nema vina, jebte. I nama će naravno biti žao da gospodinu Vesiću vidimo leđa. Jer prosto bio je odličan materijal za našu emisiju. Sa druge strane, možemo samo da se nadamo da će i zamena za zamenika, gospodin Šapić, biti podjednako inspirativan. A za sve one koji nemaju pojma ko je sad uopšte Aca Šapić i otkud sad Aca Šapić, prelazimo na naš stalni segment Šapić za početnike. Rođen 1978. u Beogradu, rano počinje da trenira vaterpolo i ubrzo postaje najbolji na svijetu. Svjetski šampion, evropski šampion, olimpijska medalja. Jel ima još nešto da se osvoji? Nema! Postaje najbolji strelac kog smo ikad imali. Legenda, heroj nacije, Gangula, gotivan lik, umi da glumi. Postaje najbolji vaterpolista svih vremena. Sjećate se, Šapić, gol! Ulazi u politiku! Ej! Pa dobro, možda bude prvi okej političar ikada, nikad se ne zna. Mada zna se. Na olimpijskim igrama vika u hotelu, ima neko jači. Šefik rekao, ima ovde. Ulazi u ples sa zvezdama, nije pobedio, ali bare smo videli ovo. Šefik u fazonu, ja ga ovo naučio. Osnovao humanitarnu organizaciju. To, majstore, ja sam vam rekao da je dobar lik. Šalji SMS na 3030, ali stvarno. Postaje zamenik gradonačelnika Dragana Đilasa, znači Vesić pre Vesića, i to za vreme Vesića, a sad možda postane Vesić posle Vesića. Eksplodirat će mi mozak! Rešio da diplomira jako brzo. Rešio da magistrirao još brže. Rešio da doktorira, dobro, shvatili ste, ima neku šemu. Izašao iz DS-a, hoće malo sam, i sam uspeo da pobedi SNS na Novom Beogradu, zaposlio celu rodbinu, mnogo dobar lik, zaposlio ih kod sebe u opštini. Dobro, jeste malo sumnjivo. Bio u Utisku nedelje, izmislio novu državu Nambiju. Ispričao vic na Twitteru, promašio potpuno poentu. Evo, šta kaže Superman kad sleti na Beograđanku, gde ću sad? Što nema nikakve logike. Jer Superman, brate, leti, on može bilo gde. Može ovako, može unazad da se zeza. Superman možda poleti sa sve Beograđankom i užim gradskim jezgrom i da ga preseli u Pančevo ako će, jer on je Superman. A Spider-Man ne može s onom njegovom mrežom nikako gde će s Beograđanke, razumeš? I to je onda smešno. Dakle, neće da ruši bespravnu gradnju na Savskom nasipu. Stručnjaci kažu, mogu da budu poplave. Šapić kaže, šta me briga, ja plivam do jaja. Više puta izjavljivo, nikad u SNS, naprednjaci, ja tamo, nisam lud, nema šanse, jok, nisam taj tip. Pojavio se u hit-tvitu, ako, sad će sve da im saspe u lice, gleda u pod u hit-tvitu. Dobro, to ne mora ništa znači. Ujedinjuju se SNS i Spas. E, to već nešto znači. Šapić ulazi u SNS, u svom timu ne vidi Vesića, Goran Vesić.